Dobrodošli na još jedno knjižno veče u okviru 25. salona knjige i grafike. Kao što pretpostavljam i sami znate, večeras promocija izdanja izdavačke kuće Medivest. U pitanju je, čini mi se, zaista dobro poznati autor pirotskoj publici, Dejan Stojiljković, s obzirom da je Dejan čest gost Pirota i, slobodno mogu da kažem, prijatelj našeg grada, s obzirom da učestvuje i kao član žirija na konkursu za kratku priču koju raspisuje Dom kulture svake godine u okviru salona knjige i grafike. Ovoga puta organizatori su se odlučili da se predstavi Dejanovo aktuelno delo, ne mogu da kažem poslednje. Dakle, to je ovo izdanje, Tesla, pesnik nauke, zove se ova knjiga. U pitanju je knjiga koja se pojavila pre par godina, čini mi se, 2021. prvi put u izdanju Nedeljnika, ali je ovo zaista mnogo, mnogo luksuznije i bolje, kako se već to kaže, bibliografsko izdanje ovog dela. I u pitanju je priča, zbirka zapravo, interesantnih priča o Nikoli Tesli. Ljudi koji poznaju Dejana Stojiljkovića znaju da se on veoma često i pre svega bavi određenim istorijskim ličnostima, što iz umetnosti, što iz istorije. Pa na početku zaista moram pre svega da te pitam, zaista Teslom su se bavili mnogi ljudi, ali otkud i tvoje interesovanje za Nikolu Teslu? Nikola Tesla je meni interesantan, mislim, kome nije Nikola Tesla interesantan, naravno, realno. Učimo o njemu još od malih nogu i naravno postoji taj veo misterije oko njega, šta je on sve radio, ima razne teorije zavere, te Teslino tajno oružje, te Tesla je komunicirao sa zemaljcima, Tesla ovo, Tesla ono. Ovaj, pošto ja sarađujem dugo s Nedeljnikom, mene je zvao Veljko Lalić i urednik i rekao je radimo ediciju velike biografije. I to je bilo, ne znam, i Kneza Pavla, i Danila Kiša, i Dobrice Ćosića, i Ivan Drića. I da li bi ti radio Teslu? Ja nisam mnogo bio verziran u to, rekao sam, ajde da probam. I onda sam uronio malo u te stvari i video sam da je njegov, recimo, lični život bio vrlo zanimljiv, daleko zanimljiviji nego te teorije zavere i sve to. Ja sam to podelio u 10 poglavlja, koje kreću bukvalno od njegovog rođenja, kakva je bila njegova porodica, recimo, on je talenat taj za pronalaženje i za pronicanje sveta nasledio od majke koja je bila, koja je takođe po kući pravila neke izume koji su i pomagali i tako dalje. Onda njegova porodica je vrlo zanimljiva bila, otac koji je bio sveštenik, i naravno kasnije ceo njegov život. Nije baš Tesla bio ono kako mi njega prikazujemo, što bi rekli Nišlije, i kako ga vidimo. On je bio u mladosti vrlo onako nestrašan dečko, nije bio neki baš đak. I Toni Einstein, na primjer. Da. I njegov dolazak u Ameriku nije bio baš bajan, on je prvo kopao kanale za njujoršku železnicu i tako dalje. Ima dosta tih detalja, onda njegov sukob s Edisonom, onda posle sa J.P. Morganom kad su gradili to kulu, koji dan danas predmet raznih spekulacija od toga čemu je služila do toga zašto je uništena. Ali je zanimljivo da je Tesla bio, recimo, pripadnik tog visokog njujorškog društva, da je smatrao, recimo, to je zanimljiv podatak, da je alkohol vrlo bitan u životu, naročito viski, i mislio da će da živi više od 100 godina samo zato što redovno konzumira, jel te, viski, čak je, ali bio je legalista, recimo, toku prohibicije uopšte nije pio. I družio se sa glumicama, sa bogatašima, sa vrlo je njegov, on je, toliko detalja ima i sa raznih uglova kad se gleda, vrlo zanimljivo. Nije to samo ta nauka i pronalasci, nego jednostavno i njegov um, i on kao osoba je bio vrlo, vrlo intrigantan. Sada, čini mi se da ne postoji čovek koji se bavio naukom, možda Leonardo da Vinci, o kome postoji toliko mitova i teorija zavere koje možda su ti... Možda Einstein, da, ali ne baš. Ne u tom, čini mi se da Leonardo da Vinci i Tesla su Tesla, ljudi koji ono prati te silne teorije zavere koje stoje oko svega toga. Koliko je bilo teško, zaista znam da
koliko predano prelaziš istraživanju kada pišeš o nekim stvarima koje imaju istorijsku potku, koliko je bilo teško razlučiti stvarnost od mita? Pa najteže je bilo u stvari sklopiti jedan rukopis koji je namenjen širokoj publici, znači kao da pišem za politički zabavnik. I onda nisam smeo da opterećujem mnogo detaljima, da ja sad objašnjavam kako funkcioniše Teslin motor ili neki njegovi principi naučni. To ni meni ni baš nije najjasnije, kamoli sad nekom ko će da uzme ovu knjigu i da se upozna sa onim što je suštinski bitno za Teslu. I njegovo nasleđe i sve to. Ja sam imao dosta knjiga o njemu i pročitao sam dosta toga, ali imao sam neke stvarno, pre svega moj glavni stručni konsultant bio Vladimir Pištalo, koji je napisao... Koga ćemo vidjeti sutra na salonu. Da, koji je napisao roman koji je nagrađen Inovom nagradom, ja sam opet pročitao taj roman i malo pa sam pisao Vladi i zvao ga da ga pitam. Jer ono što ljudi ne znaju, Vlada je profesor istorije u Massachusettsu u Bostonu i on predaje američku istoriju i on zna... Ja mislim da on zna najviše o Tesli. I on zna i iz pozicije književnika, ali iz pozicije naučnika, predavača, profesora je baš imao prilike tu da te neke detalje, ja sam nalazio. Ti imaš na internetu mnoštvo intervjua sa Teslom koji su lažni. Mnogo nekih naučnih radova kao eseja koji je navodno pisao Tesla, a nije pisao Tesla. Mnogo nekih podataka koji uopšte nisu tačni. Ja čim bi ne išao na to, ja bi zvao Vladu, ga pitam, izvini, ali kao recimo to sa viskijem, jer ja sam znao da je Tesla bio onako kao monah neki. Asketa. Asketa, tako ga mi doživljavamo, nije baš bilo tako. Nije baš bilo tako, ja sam ga pitao, našao sam izjavu Teslinu da je popio dva jezera viskija, sam pozvao Vladu da ga pitam, kaže da, to je apsolutno tačno, kaže i on je smatrao da je viski voda života, inače viski na keltskom znači voda života, ali recimo smetala mu kafa. To je zanimljiv podatak. Onda, recimo, kako je izgorela ta njegova laboratorija, njegov odnos sa ženama, nije uopšte tačno da je on bio kao neki evnuh daleko od toga, nego je prosto čovjek bio posvećen svojoj nauci i nije bio u tom smislu kako mi želimo da ga predstavimo i kako ćemo da ga vidimo, neko ko sve vreme provodi u laboratoriji i ništa drugoga ne zanima. On je prevodio, recimo, on je prevodio pesme Jovana Jovanovića Zmaja na engleski, prevodio naše narodne pesme na engleski, Njegošev, Gorski vijenac, Luču mikrokozma, znači on imao spektar interesovanja i istovremeno je on išao po tim njihovim prijemima i Tesla je bio deo jedan ozbiljnog visokog društva američkog i njujorškog, njujorški centar sveta, nije on džabe izabrao Njujorka. I družio se sa vrlo pozitivnim ljudima i zato su ga cenili i poštovali i bio je dugo vremena jedan od najpoželjnijih njujorških neženja. Tako da nije baš Tesla bio toliko, bio je on vragolan na svoj način. Postoji ta priča o Nikoli Tesli da je on na neki način zapravo bio prva pop zvezda tog Njujorka u nekom jednom trenutku. Znam da ti jako pratiš pop kulturu. Koliko je i to bilo stvar koja te zainteresovala na neki način? Ja sam ovde stavljao citate neke, umesto stavljam citate, stavio sam neke citate naučnika o Tesli, ali sam stavljao šta je o njemu govorio Christopher Nolan, koji ga ubacio kao junaka u svoj film Prestiž. Da. Šta je o njemu govorio David Bowie, koji ga igrao. Šta je njemu govorio Ethan Hawke, koji je takođe igrao Teslu, šta je govorio Orson Welles, koji je igrao u seriji o Tesli. Sa Petrom Božovićem. Onda šta su neki strip autori govorili o njemu, pošto ima nekoliko serijala stripskih. Šta su neki autori, književnici, Michael Almeida, koji je snimao film o njemu. Kako su oni njega videli? I on je stvarno jedna... Znači, imaš utisak kao da pričaju, ne znam, o Jimu Morrisonu, o Paulu McCartneyu, o Elvisu. Takav utisak imaš prosto. Stvarno je bio i taj oreo mistike oko njega. Svi su poznavali Teslu, a nikoga u stvari nije poznavao. I to je vrlo, vrlo zanimljivo. Zaključno sa njegovim jedinim dolaskom u Srbiju i Beograd. Da. Koji je bio vrlo, vrlo zanimljiv. Interesantan i opisan u knjizi. To je zapravo bilo i moje sledeće pitanje.
Kako ti doživljavaš Teslu s obzirom, imali smo primjer početkom 90-ih u Hrvatskoj su rušili njegove spomenike, od čega se sada... Onako, sad su ga stavili na paru. Da, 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 sada pokušavaju da se sklone od toga. Kako si ti, kada si se bavio sa njim, doživljavao njega kao Srbina, Hrvata, kao Srbina iz Like, Jugoslovena, Evropljanina ili građanina sveta? Tesla je građaninu i rezuma, a ne sveta. Jer on nije verovao u te... On jeste bio patriota, on jeste bio srpski i jugoslovenski patriota i to ima u njegovim zapisima i sve to. I njegova porodica je uskočka i otac mu je pravoslavni sveštenik, naravno da postoji ta i verska i nacionalna dimenzija, ali on kao naučnik je imao neke potpuno svoje principe i on je bio sam za sebe, Tesla je prosto bio Tesla. Ali zanimljivo je to kad je došao u Srbiju i kad je rekao malo manje doživlje, braću, kao smanjite doživlje, u redu je. Nisam ja nikakav bog ili, ne znam, arhanđeo koji je došao, ja sam samo čovek. Tako da je on predstavljao, jer po mom mišljenju to ne isključuje jedno i drugo. Ako si ti srpski patriota, ne isključuje da si građan sveta, ako si građan sveta, ne isključuje da si srpski patriota, mada je Tesla govorio o sebi da je američki patriota. Ali to ne isključuje jedno i drugo. Šta ako je on bio lojalan svoje novoj zemlji koja mu je dala, jel te, mogućnosti da se bavi tom svojom naukom, zašto ne bi bio lojalan zemlji koja ga je stvorila i porodici srpskoj koja je pravoslavne, koja ga je iznedrila i sve to. On je to spajao i to baš liči na njegov karakter, znači da je on spajao sve to u sebi i da je ostao pre svega veran sebi i njegova otačbina je, ajde da kažemo, nauka koja pripada svima nama. I on je govorio jednu zanimljivu stvar, da to da on je pronalazač, niti on neki, kaže, nisam ja neki cirkuzant, nema kristalnu kuglu, ja otkrivam principe koji već postoje, ali još nisu otkriveni. A iza svih tih principa stoji tvorac, Bog. Znači, Bog je to stvorio, a ljudi još ne znaju, evo ja sam to otkrio, kao i moji kolege naučnici. To sam zapravo teo da ti pitam, kako vidiš to je njegov odnos sa verom, s obzirom da je on sveštenički sin? Postojala i priča pre par godina kada o tome gde bi trebalo da se nađe urna Nikole Tesle, da li bi to trebalo da bude u hramu Svetog Save, u muzeju Nikole Tesle, kako sve to izgleda. Kako izgleda tvoj neki osjećaj, njegov odnos prema veri? Pa njegov odnos prema veri po onome što sam ja, to imaš i u Vladinom romanu i po onome što sam ja bio, jeste da je on... Mene to podseća na ono staro vizantijsko pravoslavlje, koje ima u sebi jednu, to mi sad nemamo toliko, verovatno zato što naše sveštenstvo ne želi da se možda pastva sablažnjava i sve to, ali ti kad gledaš, kad čitaš Jovana Lesvičnika, kad čitaš Postanje i sve to, ti tu vidiš tu kosmogoniju, kako su nastale planete. Ti, na primjer, u hijerarhiji anđelskoj imaš sile i načela, tako se zove, od 9 redova. Oni se bave kometama, planetama, čuvaju da u zemlju ne udari neke asteroide, sve to. To je po našoj pravoslavnoj dogmi zadatak tih. Tako da je čak Tesla ima jedna zanimljiva stvar, da je on verovao da su crne rupe u stvari anđeli, da su to neka kosmička bića i on je potpuno bio posvećen tome. I on je planetu zemlju doživljavao maltene kao živo biće i onda taj njegov pokušaj da se energija s jedne tačke u planeti pošalje na drugu, onda talasi, radio prve radio talase, u svemir je poslao Tesla. I čak postoji jedna naučno-fantastična priča da vanzemaljci prime taj Teslin talas i onda se vraćaju ovde da vide, da pitaju, a gde je, jer su mislili da su svi ljudi na zemlji genijalni kao Tesla. I onda se razočaraju kad shvate da baš nisu. Da, da, ali... To je zapravo interesantna priča. Koliko je on bio jedinstvena jedinka u svom životu? Dakle, ovakvi ljudi se pojavljaju na nekoliko vekova. To je, čini mi se... Pa, jedna od njegovih biografija zove se, ima u naslovu Prometej. I Prometej je po grčkoj mitologiji bio čovek koji je žrtvovao sebe
da donese vatru i svetlost čovečanstvu. I Tesla je upravo bio to. Njegov život je bio podvig. U stvari, ti kad pogledaš ove živote velikih umetnika i Leonarda i Tesla i Branka Miljkovića i Ive Andrića i ne znam, i Einsteina i Oppenheimera, oni su, to je jedan, ceo njihov život je podvig. I njegov ceo život je bio podvig i on je do kraja u tom istrajavao i to što je on dao čovečanstvu, mislim, i dan danas, pa mi ne bi imali mobilne telefone da nije bilo Tesla. Ne bi imali radio da nije bilo Tesla, ne bi imali GPRS, ne bi imali, evo ovo što nas osvetljava, to nam je Tesla dao, jer njegova sijalica je u stvari bila, ono što kažu, naprednije od Edisonove, njegov transfer struje je bio ispred svog vremena. Ja sad nisam kompetentan s naučne strane to da procenjam, ali sam pitao ljude koji znaju naučnike, meni ljudi koji se time bave kažu da oni još uvijek otkrivaju Teslu, da mnoge njegove stvari ne mogu da, kao kod Einsteina, što ne mogu sve one proračune, da, da ne mogu da, da dokuče, da tek sad tehnologija hvata korak s onim što je Tesla patentirao pre 100 godina. Znači, toliko je bio ispred svog vremena. I imamo sreću, jel te, da je, da je naš. Da, da možemo se ponositi tim. Sada, s obzirom da je on na neki način maltene u Srbiji nekako, mogu da kažem, kanonizovan. On je doveden do toga da apsolutno nema mana. Ti si malo čas spomenuo Oppenheimera, to je ponovo preispitivanje svega toga što su ti neki veliki umovi radili. Da li je to sve samo crno-belo, a on je očigledno to belo koje apsolutno nema mana? Pa naravno da ne, on je bio čovek, mislim, kao i svi mi. On je imao neke obsesivno-kompulzivne poremeće u smislu da su morali komadi odeće da budu složeni. Bio je opsednut brojevima, on nije hteo da odseda u nekim sobama sa određenim brojevima. Onda je, recimo, kad treba da uđe u hotel, napravi nekoliko krugova oko hotela, pa onda tek uđe. Onda je bio je malo i sueveran i bio je ekscentrik. Ali mislim, ekscentrik je bio i Oppenheimer i Einstein i Leonardo i Michelangelo, mislim, pa šta? Mislim, tako da, takvim ljudima je to prosto dozvoljeno da budu. I ovaj, Tesla kao takav i u tom društvu je prihvatano to nekako kao nešto što je, pa dobro, da, okej, takav čovek. Ako su glumci ekscentrici, ako, ne znam, Humphrey Bogart u to vreme može da ode u neki bar u Njujorku i da sa sobom povede nekog punjenog pandu i da pije s njim, što ne može sad Tesla da poređa, ne znam, šibice ili ove cipele onako kako on misli po nekom njegovom geometrijskom tripu kako to treba da se uradi. I to što je imao taj jedan odnos prema ženama vrlo specifičan i to što je, recimo, ajde da kažemo, jedno ozbiljno ispijanje alkohola proglašavao za naučni eksperiment. Ha, može mu se, on je Tesla, što da ne.